Evo, upravo smo završili štab za vanredne situacije, na kom smo napravili analizu dosadašnjih događaja, usvojili neke preporuke i zaključke i evo, ja bih tu analizu na neki način ponovio i pred vama. Dakle, 25.12. u večernjim časovima došlo je do incidenta na pruzi kod mesta zvanog Sopotski Han, kad su nekoliko cisterne, tačnije 4 vagona su se prevrnula, a nekoliko još iskliznula iz šina u kompoziciji od 20 vagona. Nažalost, iz jedne od tih cisterni je došlo do curenja amonijaka. Nadvio se gust oblak dima, reakcija između amonijaka i vazduha u tom trenutku iznad tog dela grada. Kad smo mi dobili obaveštenje, odmah se skupili u centru Ministarstva unutrašnjih poslova da vidimo kako da reagujemo. I mislim da smo dosta brzo i dobro reagovali. Odmah smo izdali i saopštenje ljudima šta se dogodilo i neke preporuke, to je pre svega da ostanu kod kuće, da zatvore sve prozore, ventilacije i da što je moguće manje dozvole vazduhu, ne znajući kakva je opasnost da prodre u unutrašnjost kuće i stanova. Umeđu vremenu smo identifikovali 9 saobraćajnih nezgoda sa preko 50-ak učesnika. Isto toliko otprilike je i potražilo medicinsku pomoć. Na svu sreću, svi su sa lakšim povredima, otpušteni su brzo kući i nadam se da će se svi oporaviti ili da su se već oporavili bez ikakvih posledica. Nažalost, imamo i 2 žrtve. Jedan je turski državljanin koji je vozio kamion i koji se očigledno u tom trenutku, bežeći od opasnosti, nije dobro snašao. Ima i prelome, ali ima i oštećenja, verovatno izazvana amonijakom, i jedno je naše lice koje je imalo i problema što se tiče srčanih smetnji, ali takođe verovatno i prouzrokovano amonijakom. Da podsetim da smo odmah toku večeri proglasili vanrednu situaciju, da osim toga što smo zamolili ljude da prate zvanične informacije i da se tako ponašaju, da smo odmah naložili i prestanak rada škola i vrtića u narednim danima i zamolili radne organizacije koje su ispoštovale da ne rade. Obustavili smo odmah saobraćaj i na autoputu i na alternativnim putnim pravcima. To je sve u sklopu ocene da smo mi kao štab i kao sektor za vanredne situacije i MUP Srbije da smo dobro reagovali. Da samo kažem da je tih dana preko 2.500 teretnih vozila uz asistenciju policije sprovedeno preko puta Bela Palanka Ponor da se ne bi pravili veće gužve na autoputu. Dakle, dosta toga je rađeno, a da ljudi nisu ni videli. Nekoliko kamiona za snabdevanje naše toplane je takođe odmah te noći sprovedeno da ljudi sledećeg dana ne bi imali problema sa grejanjem i tako dalje i tako dalje. Posle nekoliko dana smo ublažili mere vezano za rad škola, odnosno dozvolili smo rad škola i vrtića i radnih organizacija, ali nismo ukinuli vanrednu situaciju u kojoj je te večeri uvedena, jer smo smatrali da je nelogično da ukidamo vanrednu situaciju sve dok cisterne koje su prevrnute stoje na mesto događaja. Vrlo brzo je pokrenuta i ekipa koja sve te posledice treba da ukloni. Imali smo posetu nadležnih ministara, imali smo permanentno interesovanje nadležnih i republičkih institucija, hvala im na toj saradnji. Na jednom od sastanaka koje smo držali sa pomoćnicom ministra Vesića, Anitom Dimovski, smo formirali i mini štab koji je upravo trebao da okupi sve institucije koje su se bavile uklanjanjem posledica. Tim mini štabom je rukovodio načelnik Ministarstva unutrašnjih poslova Dejan Tošić i njega posebno pohvaljujem, mada mislim da ima razloga za pohvalu i to ćemo vjerojatno sa Vesićem i uraditi u narednim danima. Ja bih pohvalio dakle i ljude iz sektora za vanredne situacije koji su dobro reagovali, ne samo iz Pirota, imali smo tu pomoć iz susednih gradova. U jednom trenutku preko 40 pripadnika sektora za vanredne situacije su bili na terenu i sa vozilima, i sa dronom, i sa opremom za zaštitu disernih organa, sa termovizijskim kamerama itd. itd. Pohvalio bih naročito ljude iz Azotare Pančevo koji su dosta pomogli u pretakanju i svojim stručnim konsultacijama, kao naravno i ekipu koja je poslata iz Bugarske, koja je bukvalno radila na podizanju ovih cisterni. I da nekog ne zaboravim, hitnu pomoć i naravno vas medije. Hvala vama
što ste izveštavali o ovom događaju, relevantno i pravovremeno. I nadam se da ćemo tako sarađivati u buduće, jer kao što sam rekao i čini mi se u početku događaja, ako nemamo informacije, onda imamo dezinformacije i ljudi, pogotovo u današnjem vremenu, kada su društvene mreže aktuelne, i te kako, kad nema informacija, koriste dezinformacije i prenaglašavaju često neke stvari. Tako da, evo danas je predlog bio i to smo usvojili, da se vanredna situacija ukine, koja je dakle 25.12. uvedena, evo danas 16.1. je ukidamo, a 14.1. pre dva dana su dakle sklonjene sve cisterne. Po trenutnim podacima sve su odvežene na mesto gde je odredište, osim pet cisterna koje su u mesto staničenje locirane. Da li će biti pretakanje ili će biti neka popravka, to ćemo da vidimo, ali uglavnom pruga je takođe osposobljena. I ono što takođe želim vama da kažem, a što smo informisani od predstavnika Železnice Srbije, da su uvedene neke preventivne mere za taj deo pruge, a to znači da se tamo vozovi kreću maksimalnom brzinom do 20 km na čas, da je maksimalna masa ukupne kompozicije voza 1200 tona. Za ovu kompoziciju možemo svi da izračunamo, bilo je 20 cisterni preko 80 tona jedna, dakle 1600 tona je bilo, i zabrana prevoza amonijaka na relaciji Pirot Niš je stupilo na snagu, ne znam do kada će da traje. Mi smo doneli neke preporuke našeg štaba, to je da nabavimo opremu za zaštitu disnih organa, da ubrzamo osposobljavanje sistema za uzbunjivanje, da upoznamo javnost kako će to funkcionisati, koji su znakovi za opasnost, koje su vrste znakova, da nabavimo bolje protokole o postupanju u slučaju takvih situacija, i mislim da smo svi izvukli i pouku i da ćemo te pouke koristiti u narednom periodu, ali da nećemo imati priliku da ih koristimo, to se nadam, dakle da neće biti ovakvih situacija. Moja ocena je da se štab dobro snašao i da smo brzo uveli i vanrednu situaciju i mere, da se možda moglo brže raditi na otklanjanju ovih posledica, ali na kraju krajeva i one su otklonjene bez ikakvih problema i mislim da smo ovu situaciju vanrednu koja je trajala već više od 2,5-3 nedelje uspešno priveli kraju i završili. Ako imate nekih pitanja, izvolite. Dobro, da li imate neke naznake kada će ovih pet cisterni u staničenju da se pretoče, šta god, s obzirom da je u toj jednoj još uvek ima amonijaka? Ne, nemam naznaku, niti je to više posao štaba za vanredne situacije, to je sad posao i Ministarstva za saobraćaj i pre svega infrastrukture da u saradnju sa nadležnim organima dogovore odvoženje tih cisterni. Koliko ja znam, potpuno je bezbedna situacija. Ono što sam zaboravio da kažem, a čini mi se da je vrlo bitno, je da smo tokom svog ovog perioda, sve ovo vreme, pratili stanje kvaliteta vazduha, kvaliteta vode i u vodosnadevanju što se tiče grada i što se tiče okolnih sela i stanje kvaliteta Nišove, da nikakvih problema u Pirotu nije bilo, došlo je do manjeg pogoršanja kvaliteta vode u Nišovi u prvih nekoliko dana, ali nikakvih problema ni sa vodom, ni sa vazduhom, ni u Pirotu, ni u selu Staničenje nije bilo, a radili smo permanentno ispitivanje preko Zavoda za javno zdravlje više puta dnevno.